Znači, lepota je, vam je više pomogla ili odmogla? Pa ne može, lepota nikad ne može da odmogne, to može odmogne ako je žena glupa, pa... S kim biste otišli, na primjer, na večer? Pa ne znam, nekako mi je beskreno bio, da, ostao zaista, otišli... gospodin Tadić je beskreno šarmantan muškarac i ne znam, on, pa ajde recimo.